Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sekiraši, danas radimo recenziju jednog izuzetno zanimljivog uređaja. Zašto je toliko izuzetan? Ovo je hard disk fioka, ali nije obična. Uz pomoć ove fioke možete da stavite dva hard diska od 2.5 inča unutra ili dva SSD-a, da stavite JBOD, odnosno da ubacite jedan i drugi hard disk, da jednostavno budu hard diskovi. I ako ubacite 1 TB i 1 od 2 TB, imate 3 TB ukupno. Ako ubacite dva identična, pravite RAID 1, odnosno RAID 0. Ali šta će se desiti ako ubacimo dva SSD-a unutra, koja su poprilično brza svaki zasebno, i napravimo RAID 0? Ok, idemo po redu. LC225U3 RAID. Kako sve izgleda, u paketu dobijamo samu fioku, koja je onako, pa slobodno ćemo reći, debeljuškasta, ali opet potrebno je da bude ovoliko velika da bi unutra stala dva hard diska. Jednostavno se sve slajduje, sandvič varijanta, s jedne strane ubacimo jedan, s druge strane drugi, zašrafujemo ih i to bi bilo to. Uradit ćemo to sve, ali ono što je zanimljivo, da imamo ovde dva SSD-a, dva gola SSD-a, i kako ih nema kućišta, nema brenda, nema reklame. Elite Gaming Jagodina. Suština je da su SSD-ovi sada poprilično pristupačni. Recimo, ukoliko vam je potrebna neka nenormalna brzina prenosa podataka, uzmete neki najjeftiniji SATA 3 SSD od terabajt i još jedan takav isti i ubacite ovo kućište i dobijete ludačku brzinu. Ova dva SSD-a imaju proseku od oko nekih 450 MB po sekundi, pa kad ih budemo stavili u RAID 0 režim rada, vidit ćemo šta će se desiti. Kompletna elektronika se nalazi ovde, sve se napaja putem standardnog USB 3.0 kabla. Imamo džampere, džampere podešavamo odnosno to šta želimo. Kada su džamperi dole, oba džampera kada su dole, to je JBOD, odnosno Just a Bunch of Disks. Kao što sam rekao, ubacite recimo jedan hard disk od 512 GB, ubacite 1 TB i to je to, to jednostavno radi. A u sistemu sve vidite kao jedan hard disk. RAID 1 je mod rada kada praktično i na jednom i na drugom hard disku ili SSD-u se upisuju isti podaci. To je sjajno. I RAID 0, ono što je nama najzanimljivije ovde da bismo dobili tu ludačku brzinu, je kada praktično se kombinuju brzine dva hard diska i dva SSD-a, gde čitanje i pisanje bukvalno ovako ide i sa jednog i sa drugog. Ne mogu ovako brzo pričam kada pomeram rukama. Teško mi je, ali dobijete tu ludačku brzinu i to nas najviše zanima. Od ostalih stvari u paketu dobijemo stalak, dakle samo staviš ovako, evo ga, stoji, dobijemo taj standardni USB kabel i dobijemo par šrafova, ali ono što je jako cool, šrafciger, jedan mali krstasti šrafciger što je jako cool, pa da ne dupimo mnogo, hajde sad sve ovo da sastavimo i da imamo šta nas čeka, odnosno šta će se desiti. Dakle, imamo ta dva SSD-a, jednostavno ovo ovako gurnete ovde, ubacimo prvi SSD, samo da imamo kakva nam rotacija ovde treba, okej, dakle to bi bilo to. E sad ovde ima sigurnosni šraf sa strane, koji mi nećemo da iskoristimo, nije nam ni potreban. Ubacimo drugi SSD, kada praktično ubacite standardne SSD-ove, sad ne mogu to da vam pokažem, ovde ćete sve zašrafiti i onda se oni neće pomeriti, ovi naši sad landaraju, tako da to uzmite sa ogromnom rezervom, ali ovde je samo bitno da pokažemo performanse. A ovo su inače jedni od dva SSD-a koji smo imali u redakciji, tako da smo ovo morali da iskoristimo. U paketu dobijemo 4 šrafa, kao što rekoh, dva stavljamo ovde sa strane, a dva montiramo kroz ove ovde rupe da bismo praktično zaglavili da fioka više ne može da šeta. Šrafovi inače nisu iste veličine, ovde stavljate ove duže, da se tako izrazim. Ovde stavljate kraće. I to bi bilo to što se tiče same instalacije. Jednostavno ovde priključite hard disk na standardni USB konektor, a sad ćemo podesimo džampere na RAID 0, pošto su oni sad namešteni na JBOD. Kao što vidite, ovo je bilo krajnje jednostavno, iskoristili smo šrafciger koji je došao u paketu. Dakle, sad se spremamo da priključimo hard disk, odnosno fioku. Okej, šta smo zaključili? Iako smo očekivali da će dva SSD-a da naprave ludnicu, ispostavilo se da je to standardni prosečni transfer. Jednostavno, kontroler u samoj fioci tako funkcioniše. Tako je da je naš savjet da idete na dva hard diska, a sad pogledajte koliko je to brzo bilo kada transferujete neki veliki fajl na ova dva hard diska sa mega brzog SSD-a. O
Ok, ekipo, polako, ne sigurno smo došli do kraja video recenzije, potrebno da izvedemo neki zaključak. Da li je potrebno da ga hvalimo s obzirom na brzinu? Aluminijumsko kućište, lep dizajn, nije preveliki gabarita, pogotovo ako se uzme obzir da staju dva petinčna hard diska ili SSD-a, ludačke brzine, jednostavno rečeno, sjajan uređaj, a opet s druge strane, bez problema staje u džep. Zbog svega prikazanog, bilo je krajnje jednostavno da ocenimo ovaj uređaj. X, dajmo priznanje u generalnom plasmanu i Advanced Design priznanje. Dakle, dve nagrade, ali stavio i dva hard diska, odnosno SSD-a, zar ne? Moje ime je Dule, na X forumu me zvate kao Animan, a mi se uskoro vidimo u nekoj novoj recenziji, klipu, šta god to bilo. Ćao se!